Pucaj. Svi pomazde. Samo vam pa ima. Očekuje sa mnom na sinalku, a? Umirem odmah, nisam se kupio. Restartovanje. Trebe Kad se rodio. u haljinama štikla malo pita za basket. Auto. Ja kasno. Kontam me koje volgamo zadnja 2 dana. Pucaj. Da ti čovjek izađe, da spitaš to. Šta je ovo, sad neki novi vlog? Kad će onaj vlog? Čekaj, bala nisam i došao. Ti ćeš postati vloger, ja rad. Sad će Cuba. Joj, gledaj mi ko se... Ajmo ja i ti. Pijem čas. Čas, ili matematika, mislim da je matematika. Evo ja. Svi pomazde. Imam i danas isto. Postajem vloger. Voda. Voda je smisao života. Bez vode nema života, s vodom ima života. Ensar jedini zaničen koji zna bosančicu. Ovo bi trebalo da bude Ensar. Imeni, ali meni urednije malo. Timo, ja nikad ni u jednom vlogu nisam bio dozvan. Vidi, Danni se imeni. Ko ti je Benjo? Ovo je Timo. Jesi ruta, hađija. Ko je ovaj? Ima da Plečkama. Evo, dobro teba. Ko ti ovaj? Oho, spudala sam. Očekuje sa mnom na sinalku, a? Samo vam pa ima. Šimsa. Ovo je simpara. Ovo je rocker neki. Ti što misliš da će ja tu ubaciti? I gledajte. Ovo su gore nego ne romansa, Teen Wolf. Ne, ba gladan sam, pa ne znaš da je bilo šta. Umirem odmah, nisam se kupio. Tiget, restartovanje. Spazi! Tvori! Brzo sad! Gdje mi je telefon, gledajte. Eto, ja sam glup. Aj, vidi ga. Gubi se čovjek, opet će biti pogubljen ko prošli put. Trebe Kad se rodio. u haljinama štikla malo pita za basket. Nije normalno. Kako si, brate? Zero. Malo da. Gdje malo, sve? Šta hoćeš? Daj malo samo. Da razgledam. Gledaš je 9 godina. A nikad nisi ovako stao. Toliko si navikao na ove hodnike da nikad nisi skonto je neću i više. Aj ono da se riješ i gledam je hodnike 9 godina. Ajmo. Što ti more mi smo emotional. Jeste na biciklu. Osjećam se veoma čudno. Oj, propade smo, majko, mila,